Najekli ste u emisiji za Beograd puno sadržaja vezanih za pozorište ovog grada. Značajne premijere vam i predstave uvek nekako preporučujemo, ali pričamo svakako i o putu ljudi koji danas igraju u beogradskim pozorištima. Danas pričamo jednu takvu priču, kako je izgledao put od Niša do Beograda, kako danas izgleda spremati velike mjuzikle u pozorištu na Terazijama, kako danas taj Beograd izgleda i kako funkcioniše komunikacija među glumcima, baletskim igračima, muzičarima, kako izgleda spremati jedan veliki musical Beograda. Sa nama je Dušan Kaličanin. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao i stvarno ovo je možda jedna od retkih emisija u koju sam dolazio sa malo treme. Možda. Zbog čega trema? Pa, zato što sviđa mi se vaš naslov, vaša emisija i tema i nekako sam očekivao da će biti tog prisjećanja tog mog dolaska u Beograd, kojeg, pa mogu da kažem, se rado sećam. Je li bio traumatičan dolazak u Beograd ili ne? Pa bio je zanimljiv, zato što nije išao direktno Niš-Beograd, nego je išao preko sveta i nekih, da kažem, svetskih metropola. Ja sam 2006. na Svetskom kongresu igre u Atini prvi put zaigrao u baletskoj formi i dobio stipendije skoro svih baletskih škola, što iz Grčke, Atine, Soluna, pa preko Njujorka. Ali sam dobio i poziv da dođem u našu baletsku školu iz Beograda, Lujo Davičo, i ipak sam došao tu, tako da eto, taj put je bio malo čudan preko sveta pa do Beograda. Da, a kako ste se zapravo vratili ka Beogradu? Dakle, mnogi bi napravili drugi izbor, što ne znači da je to bio pravi izbor. Ja nekako nisam nikada ni želeo da odem iz svog rodnog grada koji je Niš, ali znamo da van Beograda ta kulturna scena, pa pitanje je kako taj sistem funkcioniše i u Beogradu, ali van Beograda su šanse manje i tada nije postojala akademija u Nišu. Ne znam ni da li sad još uvijek funkcioniše ta privatna, tako da sam ja radi studija glume otišao iz svog grada, a kasnije i zbog baleta kojim ne bih mogao da se bavim u Nišu zato što ga nema. I tako je to počelo. I onda nekako nisam želeo da odem ni iz Srbije, zemlje, ni iz Beograda. Da. Beograd mi je već bio mesto gde sam mogao da ostvarim svoj san, a to je da se bavim tim poslom. Nije mi je bilo bitno gde, samo mi je bilo bitno da radim i da igram. Kad kažem da igram, mislim i da igram u glumi i da igram u baletu. Da, ali kako danas izgleda taj san? Većina glumaca, ljudi koji pripadaju umetnosti ovog grada, nema tako afirmativne priče. Nije lako skupiti novac za jedan musical, pozorište na Terazijama, hajde da kažemo, ima dobru dinamiku postavljanja predstava, ali ni glumcima, ni baletskim igračima nije ni malo lako. Ili dalje se to svodi na svu tu veliku ljubav igranja na sceni, postojanja na sceni, ili kako preživljavate situacije? Ja moram da kažem, meni su uvek govorili kao, ma kakva gluma u Srbiji, prvo roditelja i okolina, kao bavi se nečim što je konkretno, ali mislim da kod nas i da ste sada student medicine i najbolji student medicine, to ne znači da ćete raditi dobro. Mislim da je bitno da radite ono što volite i ako to puno želite, onda ćete uspjeti. Ja svima govorim da koji, ono, kada me neko pita, jao pa kako, iz te manje sredine, ja sam zapravo iz okoline Niša, iz mesta gde ljudi nemaju nikakvu svest o pozorištu, ali sam nekako verovao potpuno. Ja sam balet prvi put gledao kad sam ga igrao. Mislim, to su neke čudne stvari. Tako da krenite u ono što želite, jer je nekako život i suviše kratak da se sad vi tu nešto razmišljate da li ću više da zaradim u glumi ili ne. Teško je svuda. I ja sam presrećan što radim u pozorištu koje je jako posećeno. A karte nisu ni malo jeftine. Nisu jeftine, ali po budžetu može ceniti. Mislim, da. Možda po našem tom standardu nisu jeftine, ali svakako su, srećan sam što su rasprodate predstave. Pa to hoću da kažem. I evo da pomenem da je 23. u sredu dan pozorišta, Mama Mija je u pola osam, ali ne mogu da kažem idite do blagajne, zato što imam je da sve su pre, ne samo za Mama Miju. Za sve predstave do kraja. I mislim, nadam se da tako i ostala pozorišta. E vam se dopada Beograd? Jel Beograd to o čemu ste sanjali u Nišu kada ste živjeli i zamišljali baletsku scenu ili glumu? Pa jeste, znate
šta, meni je lepo tamo gde su ljudi koje volim. Beograd je meni pružio sve moguće radosti. Ja kada hodam ulicama Beograda, ponekad i otkrijem neku kojom za ovih 10 i više godina nisam prošao. Volim ga i sećam se tog prvog momenta kada sam došao, imao sam možda 15 godina i krenuo sam, imao sam neku audiciju u Sava centru na kojoj sam i prošao i pobedio i krenuo da snimam tada na, mogu da pomenem, na trećem kanalu koji više ne postoji. Ja sam 3 sata putovao do tog Sava centra i to su neke stvari koje pamtite. A ovo je sada grad koji doživljam kao svoj, jer su ovde ljudi koje volim, ovde je posao koji radim i koji volim. I nekako Beograd i ja se volimo. Evo, živite jedan u drugog. Živimo, da. Nekako, da. To su velike radosti. Ja volim taj princip da ljudi koji dolaze u Beograd nekako prihvate duh Beograda. Nikako mi se ne sviđa poslednjih godina, ja nisam iz Beograda, ali sam nekako prihvatio ono što je Beograd meni ponudio. Da, često ljudi se donose čuti svoje da stvari donose svoje običaje. I žele da menjaju Beograd i ponegde im to uspeva, a meni se to nikako ne dopada, tako da ja volim Beograd. Da. Odakle je komunikologija u vašem životu? Dakle, to su dve stvari koje su s jedne strane spojene, imaju neke spone, a s druge strane, dakle, šta danas radite sa komunikologijom? Pa, sa komunikologijom komuniciram kroz neke razne projekte gde pokrećem neke društvene teme koje su zaboravljene. Uvek mi je bilo interesantno da čovek ne mora da komunicira samo verbalno, kako ljudi nego to misle. Čak i tako ne komunicira kako treba. Retko se slušamo. Iako se slušamo, nekad ne znamo da čujemo. To je veliki problem i nekako nakon glume ja sam poželeo da studiram još nešto što nije gluma i upisao sam komunikologiju i nisam baš bio ni siguran da ću ja u tome uspeti da se pronađem, uspeo sam i onda sam uspeo da otvorim sve te sfere, da je nekada čak i tetovaža način komunikacije i grafit na ulici i da je Beograd komunikacija. I počeo sam time da se bavim i da pokrećem neke teme. Poslednja tema kojom sam se intenzivno bavio je identitet iz razloga što je on negde nametnut, nekada smo svesno menjali identitet, nekada nismo ni pitani za to, pa smo nekada bili Jugosloveni, pa postojali Srbi. I to su zanimljive stvari i to koliko ljudi zaborave da je identitet lična stvar i bitna samo nama da se nađemo u Beogradu i bilo kom drugom gradu i uopšte na uživo. I ne samo ta vrsta identiteta. Da. Tako da je komunikologija došla spontano. I srećan sam zato što je to meni pomoglo da sada kroz komunikologiju sagledam stvari u glumi, u kulturi i pozorištu i opet obrnuto, ali sam kasnije, ja sam upisao i doktorske studije na filozofskom koje sam svesno ostavio tako zamrznute, jer mislim da ne treba žuriti, da taj trend koji se u javnosti vidi da se doktorski studije završe tek tako preko noći, kao da je to jedna školska godina, mi se nikako ne dopada i prosto ne znam koliko je to sada na ceni da ja sad nešto žurim i nemam tu potrebu da me to obeležava, da imam titulu. Da. Nekako dobro se ja nosim i kad me zovu starletan i bez zanimanja. Meni je to sve zanimljivo i mislim da je to isto neka vrsta kulturnog otpora. Da pokažemo, ko vam to kaže? Pa kažu ljudi razni, znate, i tako i funkcionišu mediji, ali mislim da je to lepo da se pokaže da je sada nekako sve okrenuto i da ljudi misle ako se u medijima predstavljaju kao bolji od onoga što jesu, da će zaista biti bolji. I obrnuto, ako se predstavite kao neko ko niste, ne može to vas da promeni. Vi ipak na kraju ostajete ono što vaša vertikala jeste. Ne može da se pobegne od sebe i od realnosti. Tako je. Za sam kraj razgovora, gde sebe vidite za 5 godina? Dakle, puno talenata, puno želja, gde ste za 5 godina? Voleo bih da ne mrdnem sa mesta gde sam. Pozorište na Terazijama. Da ostanem u pozorištu na Terazijama koje obožavam i srećan sam što igram u takvom pozorištu sa takvim ljudima. Da ostanem u Beogradu, ali plašim se da ćemo se za 5 godina možda čuti preko Skype-a. Važno tako da se čujemo. Eto, to je ono što je neizvesno, ali eto, želje su jedna mogućnost. Važno je da idete sa svojim snovima i da tražite sreću. Ali volimo Beograd. Hvala puno, hvala puno, Dušana, na vašoj priči.